Zgradu nekadašnje građanske škole u kojoj je danas Muzej grada Bačka Palanka projektovao i gradio arhitekta Franz Reich od 1901. do 1903. godine. Najstarija javna zgrada u Bačkoj Palanci danas se renovira, a sredstva za prvu fazu obezbedilo je Ministarstvo kulture i informisanja. Naime, sa projektom Da kucnem u drvo, Kulturni centar Bačka Palanka pojavio se na konkursu Ministarstva Gradovi u fokusu. Ministarstvo je kao najbolje ocenjenom projektu na konkursu za renoviranje zgrade opredelilo 32,6 miliona dinara, a opština Bačka Palanka 8,3 miliona. Ako neka zgrada zaslužuje pažnju i rekonstrukciju i sanaciju, to je sigurno ova zgrada, zgrada muzeja. Naime, kao što ste već rekli, radovi su u toku i to radovi koji se odnose na prvu fazu. Naime, do sada je jedan dobar deo temelja saniran. Zatim u samoj zgradi su postavljene takozvane zatege kako bi konstrukcija dobila na kompaktnosti. U toku su radovi oko iskopavanja, znači infrastrukture vezano za atmosfersku i fekalnu kanalizaciju. Zatim očekujem da će veoma brzo gore da se obave radovi vezano za električne instalacije. Svi radovi koji su predviđeni projektom neće ni u kom slučaju promeniti autentični izgled zgrade, kako je naložio Zavod za očuvanje spomenika kulture. Ono što je najbitnije, kako ističe direktor Knežić, dosta je urađeno na statiki zgrade, sanirani su temelji, a urađene su i zatege koje konstrukciju zgrade čine čvršćom. Ovih dana bi trebalo i da se objavi tender vezano za drugu fazu, tako da je potrebno sinhronizovati prvu i drugu fazu da se ne bi došlo u situaciju da se nešto uradi pa posle mora ponovo da se to razbije i tako dalje. Znači, veoma je bitno sada da bude sinhronizacija između te prve i druge faze. Za drugu fazu rekonstrukcije, koja podrazumeva uređenje unutrašnjosti prostorija u ovogodišnjem opštinskom budžetu, opredeljeno je 17 miliona dinara. Teško je odrediti kada će radovi biti okončani, jer starost zgrade pokreće i neplanirane, ali neophodne radove, a najbitnije je da se posao odradi kvalitetno. Lokalna samouprava je investitor, međutim ja sam uveren da ćemo mi i dosta pre završetka ove godine završiti, znači postoje neki rokovi. Naravno, zgrada je stara i ne možete odmah predvideti sve radove koje je potrebno izvesti na samoj zgradi. Ja sam uveren da ćemo u toku ove godine završiti sve te radove i da ćemo naravno vratiti se normalno i kulturni centar i oni koji se bavi sličnim, da kažem, delatnostima, da će imati prostora ovde i da će zgrada zaista biti ukras Bačke Palanke. Kulturni centar Bačka Palanka u vreme dok traje rekonstrukcija zgrade svoje aktivnosti sprovodi na ostalim raspoloživim lokacijama, a što se tiče muzejske postavke, tu je došlo do male pauze u aktivnosti.